Dva dana, gospodine Rančiću, pre zvaničnog otvaranja škole, ovde moram da kažem da je najveći deo posla urađen. Vidim da su tu maksimalno mobilisani vaši radnici, profesori, nastavnici. Sve se postavlja na svoje mesto. Pa evo da kažemo sada, posle nekoliko meseci rada, verujem da ste jako zadovoljni onim što je u školi urađeno. Naravno, jako smo zadovoljni kako škola sada izgleda. Bilo je 8 meseci mukotrpnog rada. I od strane izvođača i od strane radnika škole svi smo učestvovali i zadovoljni smo kako škola danas izgleda. Evo, danas je stigla i poslednja količina nameštaja pre svečanog otvaranja. Naši radnici škole svi ovde rade na istovaru i montaži nameštaja. Jedva čekamo da dođe taj petak 13 časova da svečano otvorimo školu i da deca konačno se vrate u našu staru novu školu. Mi ćemo naravno detaljnije tom prilikom govoriti o svem onome što je urađeno. Hteo bih da vas pitam sada, kada već govorimo o otvaranju, pored predstavnika našeg grada, da li očekujete goste iz Republike? U saradnji sa gradom Pirotom mi smo poslali pozivnice i predsedniku Republike, predsednici vlade, ministru prosvete, školskoj upravi, koje u mogućnosti bit će nam drag gost ukoliko mogu da dođe. Čuli smo da pojedini od zvaničnika su na službenim putevima, ali će sigurno neko doći. Inače, dakle, od svih poslova koji su planirani, da li možemo da kažemo da su svi u potpunosti ispoštovani i završeni? 99,99% je sve završeno. Postoje neke sitnice, radi se na otklanjanju tih grešaka, ali to je stvarno zanemarljivo. Dakle, u petak možemo uz veliku radost da otvorimo školu za učenike. Naravno, pozivam građane, roditelje, decu da uveličaju ovo naše svečano otvaranje rekonstruisane škole. Ja često kažem da ni reč, ni kamera ne mogu da dočaraju koliko je to zaista jako lepo ovde. Jeste, jednostavno, i mi se još uvek privikavamo i nama je sve to neobično i novo.